Dame i gospodo, ove godine je jedan mali jubilej, 15 godina organizovanja sajma knjige i grafike. Organizovati ovakvu jednu manifestaciju ova naša današnja vremena je zaista teško i bez pomoći opštine Pirot i bez pomoći Narodne biblioteke i sportskog centra da kulture svakako to ne bi moglo da uradi. I ove godine smo, kao i prethodnih, smo se potrudili da za naše sugrađane obezbedimo veliki broj izdavača koji su donali sve ono što je interesantno, što može da bude interesantno našim sugrađanima, i verujemo da svako ko se pojavi na ovogodišnjem sajmu knjiga da će naći sve ono što ga interesuje. Naravno, razmišljali smo i za najmlađe, tako da kao i prethodnih godina imamo dečije dane kada će se đaci prvaci upisivati u biblioteku i ovde će moći da se druže sa piscima i da se upoznaju sa lepotama knjige. Takođe smo obezbedili i promociju za naše srednjoškolce. Prošle godine smo imali zaista jednu divnu promociju gde je bilo preko stotinak tinejdžera koji su došli da je prati, tako da smo se odlučili da i ove godine to uradimo. Takođe smo za sve ostale obezbedili svakodnevne promocije knjiga, što u nekom poslepodnevnom terminu, što u ovim večernim terminima, tako da verujemo da će zaista svako pronaći nešto da bi moglo da dođe da prisustvuje promocije. Takođe za sve naše posetioce obezbedili smo i vredne nagrade, kako i dnevne nagrade, tako i na kraju sa ove knjige i grafike, kada ćemo podeliti 20 nagrada u vrednosti oko 5000 dinara u knjigama, naravno. Nadam se da ćemo narednih nekoliko dana svi uživati u knjigama i da ćemo zaista i posle ovog sajma knjige i grafike svi biti zadovoljni, kako mi u Domu kulture, tako i naši sugrađani i izdavači, kako bi se naravno pojavili na narednoj godini. Hvala vam i uživanje u knjigama.